30 minuta, nastavljamo jutarnji program. Sa nama i prva gošća ovoga jutra, doktorka Svetlana Kostić, epidemiolog, odnosno načelnica službe polivalentne patronaže Doma zdravlja Niš. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Tema je vakcinacija. Dakle, stigle su doze vakcine u Niški dom zdravlja i sada onako se pravi, pretpostavljam, red kako to treba da ide sa vakcinacijom. Ima li gužvi, najpre da pitam? Pa samo što je počelo. Počelo od četvrtka, 2. oktobra. Distribuirane su vakcine po svim gradskim i seoskim ambulantama. Inače, vakcinacija se sprovodi u centralnom objektu, u prostorijama naše laboratorije, u suterenu Doma zdravlja, znači u samom centralnom objektu, od 10 do 19 sati. U ostalim ambulantama, gradskim i seoskim, sprovodi se u vreme onog redovnog rada, radnog vremena ambulante, znači kako za tu ambulantu protiče dan, radni, u to vreme mogu da pacijenti dođu i da dobiju vakcinu. Trebalo bi da se jave svom izabranom lekaru, znači tamo gde imaju karton i u dogovoru sa njim piše se nalog i tog istog dana se primi vakcina. Dakle, procedura je ista kao i prethodnih godina? Apsolutno ista. Vakcina je besplatna. Eto tako. Inače se preporučuje osobama koje boluju od hroničnih kardiovaskularnih bolesti, hroničnih respiratornih, osobe koje imaju problema sa bubregom, zatim metaboličke poremeće, tu se prvenstveno misli na šećernu bolest, osobe sa oslabljenim imunitetom. Postoje još epidemiološke ovako indikacije, a to je osobe koje su zaposlene i smeštene u gerontološkom centru, u nekim ustanovama socijalne zaštite, znači zaposleni u zdravstvenim ustanovama bi trebali prime, osobe starije od 65. godine. Nakon pandemije 2009-2010. mi smo analizom podataka epidemioloških, otkrivene su još dve rizične grupe, a to su trudnice i gojazne osobe. Tako da se od tada preporučuje i tim osobama. Kada je reč o deci, evo mi baš gledamo vakcinaciju bebica, kada je reč o deci, da li se preporučuje njima do kog uzrasta? Vakcinacija dece takođe, od 6. meseca života je moguće, to je sve normalno u dogovoru sa izabranim pedijatrom. Vakcina koja se sada daje, to je inaktivisana, sezonska, trovalentna, fragmentirana, sastoji se od delova virusnih čestica koje inače stimulišu imuni odgovor i takva vrsta vakcine, znači moguće je i deci mlađoj, odnosno nakon 6 meseci već moguće davati deci. Kako nas ova vakcina štiti, doktorka? Evo recimo da pomognemo nekome ko da sada nije primao, pa ima možda nedoumice da li da ode da se vakciniše ili da ne ode. Od čega nas štiti ova vakcina sve? Ona je strogo specifična. Ona nas štiti od određenog tipa virusa. Ono koje je sadržan, znači, u vakcini. Veliki tim ljudi u svetu radi na praćenju virusa. Znači, ko je taj tip koji dominira? I ovo vakcina koju mi sada smo dobili i koja će se davati i daje se, to je upravo vakcina po preporuci Svetske zdravstvene organizacije za severnu hemisferu, kao i, da kažem, po preporuci, odnosno po odluci Evropske unije za sezonu 2014-2015. Znači, to se daje svuda u svim zemljama severne hemisfere, a na osnovu procene cirkulacije virusa u populaciji u odnosu na prošlu godinu i pretpostavke za ovu godinu. Znači, ako se osoba vakciniše, a takva, a u zadnje vreme, mislim, stvarno se je događalo da kada je neko oboleo, radi se izolacija virusa, upravo je taj virus sadržan u vakcini, onda on ima stvarno visok stepen zaštite. Vakcinacija ne pruža 100% zaštitu, zavisi od imunog odgovora, znači od imunog sistema osobe koja primi vakcinu, otprilike negde preko 70% štiti, ali iako oboli osoba, ona će imati blažu kliničku sliku i vrlo smanjene su, znači, restrikcija mogućih komplikacija koje mogu stvarno da budu fatalne. Pričamo o bolesti koja može da bude samo izlečiva. Ali se radi takođe o bolesti gde je masovnost velika, gde može da budu, znači, mogu da budu takve komplikacije sa smrtnim ishodom i to je upala pluća ta, koja, znači, komplikacija
bakterijskom sekundarnom infekcijom i nastaje, znači, upala pluća koja može kod nekih osoba koja inače ima već narušeno zdravlje da dovede do smrtnog ishoda. I to je ovako vrlo važno. Znači, imamo samo izlečivu bolest, a s druge strane, bolest od kojih mnogi boluju, imamo veliko odsustvo s posla, mogući su smrtni slučajevi, tako da vakcina u svakom slučaju će dobro doći. Trebalo bi da se svako vakciniše. Stiče se utisak nekako da su svi bolešljivi, bar imaju neki simptom gripa, ako ne sve. Da li je kasno da se vakcinišemo ukoliko već dobijemo neke od simptoma? Pa znate kako, kada i postoji epidemija neke bolesti, ona nije kontraindikacija za vakcinaciju protiv te bolesti. A daleko od toga, mi sad ulazimo u taj period, znači tek od oktobra kreće mogućnost širenja virusa gripa, negde do marta, znači apsolutno nije kasno, mislim pravo vreme kreće se sa vakcinom. A sad postoji drugi virusi koji su oko nas, jeli, i moguće da, iako ima nekih infekcija, to ovako tu mogu da budu i drugi virusi koji prave infekciju. To je, znači, trebalo bi da se stvarno vakcinišu ljudi. Samim tim, samom tom vakcinacijom osoba štiti sebe, ali štiti i svoje okruženje. Znači, mi podižemo taj kolektivni imunitet, štitimo naše ukućane, znači, ne mogu da se svi vakcinišu. Upravo tako, štiteći nas, mi nećemo doneti ovaj virus u kuć. Tako da i to vrlo znači. Kada se desila ona epidemija, govorili ste već o njoj, nekako vakcine su se pojavile nakon toga i naišle su na veliki otpor ljudi. Dosta njih uopšte nije ni pomišljalo da se vakciniše, ne znajući kako će to da deluje na njih i tako dalje. Sada se to promenilo, prosto shvatanje se promenilo, čini se. Kakva je situacija kad se uporedi sa prošlom godinom? Koliko ste doza dali i da li ljudi dolaze da se vakcinišu? Znate kako, mi smo počeli sad. Ja se stvarno nadam da će to kao nekada, jeli, da bude dobar odziv i da će se ljudi javljati, jer u stvari stvarno samo korist. Kad kažete kao nekada... Nekada ranije, pa da kažem, nekada ranije vakcinacija je sve, ovako, vakcinacija protiv gripa je stvarno bila vrlo uspešna. Da li taj strah, je li novi virus. Vi imate, kako bih rekla, tip A je vrlo sklon mutiranju, on je promenjiv, on može da da pandemiju, on može da se toliko izmeni, znači da mi prosto nemamo nikakav, da kaže, u populaciji neki dobar imuni bedem, imuni neku zaštitu i može da izazove veliki broj obolih. Tako da je ta neka situacija verovatno ljude ako dosta uplašila, a ta ozbiljna priča o većem broju obolelih, ja se nadam da će se ljudi odazvati. Mi smo u odnosu na prošlu godinu trebovali vakcinu. Ako bude potrebe, znači, trebaćemo još. Trebalo bi da se vakcinišu zbog sebe, svoje porodice. Trebalo bi se vakcinisati. Dakle, 5000 doza trebalo bi da bude dovoljno za... U odnosu na prošlogodišnji posetu naših, da kažem, korisnika zdravstvene zaštite, upravo je bila ta neka doza. U slučaju da postoji potreba za mi ćemo naručiti još. Nema nus pojava, ne treba ljudi da se boje? Uopšte za vakcinaciju postoje neke opšte kontraindikacije. To je bila neka akutna bolest ili neko febrilno stanje. I u svakom slučaju da kad čoveku nije dobro, treba da sredi to, podložit će vakcinu i vakcinacija će biti malo kasnije. A postoje i te specifične neke kontraindikacije vezane samo za samu vakcinu. U odnosu na način pravljenja te vakcine i ovdje bi bila ta alergija na perje i na pileće proteine, odnosno neomicin i formaldehid koga ima u samoj vakcini. Dobro, ali o tome sigurno ali da lekar je opšte prakse reći. Upravo tako, sigurno, i upravo to je uvijek bilo i tih elemenata i ranije i sada u vakcini, tako da je to prosto nešto što, mislim, pričamo, kažemo, pitamo i obavezno nakon tih podataka sledi vakcinacija ako to može. Dobro. Epidemiološko stanje je
zadovoljavajuće. Znate kako, vidite koliko puno priča oko gripa. Znači da se štitimo, onda se zbog te svoje promenjivosti, sam virus i opšta reakcija populacije, uveden je i epidemiološki nadzor nad gripom. On je krenuo prošle nedelje, 29. septembra, i upravo da se prati kakav je intenzitet, koliki je broj obolelih, prosto da li u kojim uzrasnim strukturama, da bi se eventualno neke mere preduzele. Znači, ne samo mi, to ceo svet prati jednom nedeljno izveštavanje i pratimo iz te strane šta je i kako se dešava. Znači, da smo počeli od skoro, pa ćemo u sledećim emisijima pričamo kako je situacija. Dobro, zovemo vas mi već za koji dan da čujemo. Hvala vam puno što ste bili gosti jutarnjeg programa. Dakle, čuli smo doktorku Svetlanu Kostić, epidemiologa, inače načelnicu službe polivalentne patronaže Doma zdravlja Niš. Vakcinacija je u toku, prošetajte do svog izabranog lekara, informišite se ili potražite nalog, to već vi najbolje znate kako ćete. Vreme je za izveštaje Automoto Saveza Srbije o stanju na putevima.